I ćao ljudi, Lijec ovdje, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Kao što vidite, ovdje kravlja Balega i ja igramo na CubeCraftu Lucky Block. Ovo je post komentar i zato što je video snimljen prije jedno mjesec i po dok smo imali premiume. Ovo su inače bili hakovani premiumi koji više ne mogu se nabaviti, tako da ono jebika. Usput ostavite like i share i subscribe, obavezno, nemojte to zaboraviti i tako. Nadam se da će vam se svidjeti ova epizoda i malo je glas moj čudan, bio sam u to vrijeme, mislim bolestan i tako to. Eto, vidimo se, ćao. A šta radi Hot Potato? Desni. Pa Kako ništa, ti nema. to radi? Šta, eksploziju? Četak, pa ja sam skinuo, što radi? Bravo. Easy. Drč, ne gore ništa. Man, treba crafting table, Crafting table ti ne mogu craftovat. Čekaj, mogu bre. Pa ti ima craft. gore, bre. Evo, craftovo sam. Moram uzeti honey. Če si mi ogrudo? To je meni grudo, da ga gađam. I da, ovo je jedan os. Splash potion. E ljudi, sad sam htio reći, ovo je premium i trenutno imamo pet malo da iskoristim da snimimo i koji klipčić. Hakovani. Da, hakovani. Hakovani, premium i... Nikad legit, nikad u rizik. Nikad. Znaš, ono moje. Nemoj te fore malo. Šta sam dobio? Joj, bože. Ej, jebi ga. Pratit će sve. Ej, blaze, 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 blaze. Aj, ubiću ga. I ti njega. Bravo. Jesmo uplaš. DMD blok imamo. Skopaj. Ne, A da, nemam ne. time. Ej, imam, imam, imam. Ajde gore, Ima lode blaze. krep. Ima crafting table, mogu ja napraviti. Ne blokova, čak. Evo, Beže. bravo. Ja. E, lik. I si Ja iskopao. ne mogu se snaći ovdje, daj beži. Evo ga ovdje. Daj meni nešto napravi. Drži, jel? Mač mi ne treba. Nisam ti dao mač. Šta si napravio? Pa si rekao di je blok. Aha, pa nisi iskopao. Ovo je mene, pa ne. O, čekaj, dva lika, ne menja. Pa da, gotovo sam. Nis gotov. Nis gotov, nikad. Što me lik nije ubio? Neću da pit. Čuvaj mi leđa. Aj, ne smemo puno na jedno mjesto. Čuvaj mi leđa. Imaš li šta stvari? Imam, imam. Šta radi Blizzard? Eto. Oho! Demon, demon ovaj. Gdje ga? Liki low. Zajebam. Ima speed, ne vredi. Da. Namo što imam, ne da ga Ništa, imaš. dustan. Samo malo da vidim što imam. Imam diamond, diamond sword. Frozen, imam Imam frozen. shield ako nam bude trebao. Ah. Ovi muzički diskovi isto Aj imaju vam, aj vam, aj sword. vam, aj vam, na ove napise koje smo zabili. Čak, ne, 7 sekundi jeb ga trebao čekat da bi imam fire. Marš ti ima kjera. Ja nemam u njegu prići uopšte. Čekaj. E, gore. Imaš heal. Eto lik pada. Okej. Imam ja fire. Aj sad kako ga dohod. Aj. Gdje jebać? Evo, znam se. Nemoj umrije sam. To lakše resim. Nemoj umrijeti. Bježi. Evo van. Eto ljudi, pobjedili smo. Easy win, vidimo se u idućem game-u. Dobro ma. Evo nas ljudi, opet nova runda poslije 20 minuta. Koliko nas ima? 2, 4, 5 u timu. 3 tima. 2 tima. Od 5. 3 od 5. Nije 3 od 5, što sam je rekao. Nije, imaju samo... 1, 2, 3, pa 5. Ima ovaj četvrti tim je dvoje samo igrača. Nas ima najviše. Pa da.
malo retardiran. A ovo je muzički. Šta je ovo? Frost, Panther, Invisibility Blend. Ti mene ne vidiš. Wow, slučajno sam. Drž. Šta je ovo stone? Može li stone iskopati iron block? Da. Ne može. Da. Neće dokopa. A ne može taj ako je... ako je... beacon. Da. Šta treba uraditi? Pa ne može. Šta će mi to sme... ne moraš mu upadati unutra. Vid ga. Ma šta? Ovdje iskopam beacon. Meni treba drva, beš tamo. Imam ja sjekiru. Ne može iskopati. Daj mi lakije, hoću lakije. Pokupi sve. Pa sve. Šta ti? Pigman, fuck. Pigman. Šta ću mi ja? Šta ću mi ja? Mene gađa Pigman. Marš, evo, bravo. Ajde, ubijaj ga. Šta ću, evo, gotovo, ja sam mrtav. Kako ima health-a? Ne znam. Evo, ubijao sam. Hvala Bogu. Šta je sad on imao? Fire Aspect 2, hoćeš? Hoću, daj sve što bi malo. Je, od za mač. O, doj. Very good. Jo. Ajde. Čekaj, da vidim šta imam li još nešto, ne imam viš ništa. Nema, ajde. Imam luk. Je, liku iskana malo. Briga me. Ruše nam. Ona nam ruše put. Bravo. Ja mislim da imamo onaj ledenu stazonu. Ajde, ajde. Mić nam id. Pa, ide. Eto. Ajde tamo s dole. Ajde oko. Neks, a pokupi sam lakije sve. Gotovo. Ajmo i napast. Ajde. Pa imam da izgubim, mislim, prudno. Invisibility! Wait. Ne vidi. Udobri back. Ovaj nije ništa lik. A ovo je naš, marš. Evo ih od. Nije naš. Ovo ljudi, šta smo im odradili? E. Šta? Gledam što da je. Treba li ti helmet? Čuješ, treba li ti helmet? Ne. E, pa imam... šta imaš? Wow, ne mogu staviti. Fire protection nešto, 1000 i nešto. Ja imam poison i damage. Gdje sta dva lik, koliko ih? Dva, da? Ne, imam kompas. Čeka da neđe šiknem poison. Gdje da je poison nam naši? Imam TNT var. Eno ga! Eno ga vamo. Eno ih dvojica tamo. Ja imam perlo, sam ti dao perlo. Jes. Ajmo, 3-4 sad idemo na kuću. Ajde. Ja sam već otišao. Failat ću. Nisam. Oh help! Oh my god. Fuck. Gdje je treći? Evo ga. Gdje? Ljudi, easy win. Dobro, 3 na 2. Koliki? Imam 1 kill. Dosta. Super. Na 3. Ajde ljudi, vidimo se. 3 minute i 37 sekundi. Bukvalno. Ajde ljudi, vidimo se u idućem game. I evo nas ljudi nazad. Nije što bitno što se smijemo. Možda neke gluposti. A da. Da, nego. Sad ćemo se čet, sad idemo u novu smrt. Jesmo nas dvojice sami, jesmo. Hvala ti Bože. E vidi, imaš ovdje Irona, možeš peći. Kompas, bravo. A može, ali nemaš. To onaj trenutak kad ne vidite rupu ispred sebe. Ovo ubacujem u video. Da vidiš kako sam retardiran upao. Znači jedan blok. Ja upanem u taj jedan blok. Fail puta milijon. Bukvalno. Bravo ljudi. Da, znači da... Ali ovo će biti usporeni video. Ono... te, ono... Ona muzika. Fora, ja ne mogu ni umreti. Okay. Ajde ljudi, vidimo se idući. Evo ljudi, počinjemo novu runde. A pogledajte ljudi tab. Znači 2, 4, znači 5 na jednog. Ja sam gledao. Znači 5 na jednog. Znači ovo moram snimiti. I da mi se tiktaj pobjedi. Nema čudova. Ne, realno čudova. Evo, ja ću prvi umret. Nemoj za klip. E, pekiću, gdje si?
Šta? Nemoju... Koji... Ate. Što nemoju umrijeti? Bravo. Ko je retard? Šta je spacio? Ne, šta, ništa nisam. Ništa. A imam ja osjeća da će prije failit parkour nego nešto drugo uraditi. Ovdje ima par... Mislim da čak nema ne gradnje. Ima li ovo drveta? Ja bi ovdje nešto grafio. Ali ovdje gra... Ja tražim. Mislim da je skroz na kraju mapa. A ima drveta, iskopit ću. Evo ga. Bio sam pravo. Stanem do hrane. Bukvalno taj lik ima za sviju ovaj... Fuck. Za sviju ima... Za sviju ima itema kog hoće. Čitav ostrovo. Ništa, ja bukvalno rašam. Mora sad ono AFK. Nije, rašamo svi. Evo lika jednog. Evo GG. Ja tam krenu, pravi se. Evo ljudi nas. U novoj rundi. Tako, evo. Fuck, bro. E, ovo imam feel da će past ovo neće. Imam feel-a. Feel-da. Ajmo mi prvo mač naprijed. Pa, ja već imam tako da. Imam eksploziju bow. To nije loše. Ali ja nemam drveta. Pa evo ti. Auć. Evo 22 drveta. A, tučem lucky ovi. Zašto ne moš nameovat? A. Ne moš? Ljudi. Lako će mi se zvrata mačka. Vidim. Bravo. Ne. Je li stanos? A, ne. Envil. Ne treba Envil. Možda ti mene prat. Ajde, prat me. Bit. Bravo. Samo da si zamijenio dva slova. Šta? Na mačke. No dobro ima mačke, šta? Ajde, gradi. Nem... Grad? Čime da gradim? Nem ni... Bravo. Slime wand. Zašto služi slime wand? Baciš dva slime. Bravo. Ili beš jedan. Dobre, ajde. Kaže, nemam, a uvijek ima blokove, aj mrš. Auć. Wow. Kako krenč. Ništa, aj vam. Aj ja sam na muzičkom disku ovom. Men se vrti u lavište. Bravo. Mersam. Što da ne? I Blaze. Od. Jao. Kud sad? Pa ja volim znati šta je. Imam slovnost čak. A ovo ljudi izgleda očajna partija. Čini mi se. Očajna partija, nešto. Ne, bež. Bravo. Mislim da je ovo jedna od najgorih ma. Bravo, vidi ovo. I propane sve na kraju, sve što sam loše dobio propane. Ja volio znati gdje su svi. Volio bi ja znati. Ja volio da... Što da beža odavde? Šta je su radio? Moli da umrem. Što? Eno ih. Čekaj, ajde dok se bori, ajde dok se bori. Bože. Kako će fejle tvoj parkour? Kerte vija. Bravo. Šta sad stvorio? Vič. Gubi. Gubi. Op ti čime dobijem. Ti se... Hoće nešto. Ubit 100%. Ja sam otvaram lucky. Gdje im name tag? Drž nešto. Daj im name tag moj. E. Name tag? Evo. Ja rekao lik ono armor stand, ali tamo je lik stvari. Kako mi se čuka zove? Ne vidim. Bravo. Ajde. Ne vidio ovo. Je.
snimao. Okej. Okej. Ah, fuck! Ja sve čekam, će nas otrovati. Bravo, ja nisam ni skontao da to je vič. Kaži. Grappling hook. Imam grappling hook. E, nemojte. Sada ajde. Ali neš moći samo biti dvoje. Troje. Okej. Jel to cross team, ladno? Pa da. Nije cross team, nego su svoj troje u team. Bro. A mi nema, nije šta ima otvarat Lucky, šta? Što pura nema ih. Ne, ja volko Lucky, a ve. Šta ih je? I opet se nemu killat. Bro. Neki glitch rešti. Ajde. Blokovi je, šta ti kaže? Na koje ću monsteru? A na njihovu, eno ih tamo. A ja ću testirati ovaj grappling hook. A kako povuče? Levi, levi, levi. Dobro je. A dobro, nije laž. A što nisu slete, a što nisu? Ajmo, ajmo u smrt, ajde. Ajde. A viš šta ja imam? E, pa ja tebi dao Dragon Bird, onaj vazduh. Sad tako ćemo i pobijeti, vidjet ćeš. Aj gradi. Jel bi ja možda mogo? Nimaš li strijela, ja ne više. Pek ću snimaj ovo odmah. Šta? Kad skladi raskodela. Ne. Bridge. Loš umrijet. Profesionalist. Ja tebe čekam ovdje u vodi. Bravo, ovo je sport. Ja ću daviti. Joj, ovo nije ono... Eee, help. Brzo. Ajde, nemoj da me gurno bre. Nemoj da me gurno bre. Bravo, evo gađu. Gdje? Ajde. Ja nisam tu, evo gore. Wait. Koga je ubio? Ja. Wow, ljudi, easy win. Ajde, vidimo se iduće. Evo nas ljudi na ovom gameu. Evo, joo, šta nas je, vidite. Ovo je nova mapa, za tebe. Pa i nije našto. A, ovo je trap. Nisi igrao. Ovo je trap Lucky. Campbell. Bam. Kupi dok možeš. A jebo je što. Ovdje ima da se nagradimo je. A, znam ovu mapu. Iron piše rešava. Naš umro. Ne, nije. Ovo je trap lag. Imam knockback 2, ali 2 je durability. Znam to. Neće to smeće već. Crit. Ima previše mjesta da ga on izbjegne. Jedan armor još. Ja ne, ja imam nešto armor. Šta je ovo? Čest bro. Bravo. Pokvaren je Lucky. Ja sad ne znam gdje da mi idemo. Vidite ko kilometrima daleko su. E ja nemam bloku. 27. Imam ja 21. No grade, ko će briga me? Ovi grade da sporedno. No grade, ajde. Ajmo za njima. E, gore vam je li? Joj, ti nisi go nisu kod me. Sa ovi glupi ili da? Šta sam? Ja sam baja paleti, ja sam zamalo umro. Ja sam umro što je fora, bravo. A? Ja nisam vidio da je lik bacio onaj speed milion jebo. Zašto? Ne znam zašto. Lik ono... Ma da testiramo. Aj gledat ću tebe. Ako si živ i dalje. Wow. Ja si živ, nadam se. Ja sam. A koji je fail od lika? Ja ne znam ni gdje si ti. Fuck! Ja sam lika zagrava. Aj tamo.
Mislio sam da zagradite. Imaš ono... Ode, evo vas. A kad si spectator? Gle, ovo je lik koji se ti podkofa. Obsidijan. Činilo mi isto. Da, evo ti da me podkopa, ali obsidijan. Zašto sam ja njega htio graditi obsidijanom? Fuck. Bravo, ja ostao sam, ne seri. Ovo je Pauli. Da. Ajde napadaj dok ne gledaju, ajde. Još da napadam, debilu. Pa napadam. I ovaj sad knock. Bukvalno si dva free killa ima. Kaj sad će ti reći da su? Ako su u blizini... Čekaj mi. Čekaj bre, ne mogu naći. Ostalo vas je ti protiv dvojice. Eto isto. Ja protiv dvojice, bravo. Da, da. Grappling hook, a imam grappling hook. Oni su, kako se ja znam gdje su ti? Hoće ja mid da idem. Ja odem mid. Pa ja makar umro. Joj, oni su skroz na drugom kraju od tebe. Vidje sam se popio. Ne znam gdje, a joj, pa da, eto, desno gledaj. Oh my god, koja rupača, a dobro, lagano bi se mogao spasiti. Vidi ide da ovo ide. Da, ali lagano bi se mogao spasiti zato što ima mjesta još kako hoćeš. Da. Vam se skočiti. Eno ga pravo. Na onom ledu. Jebeš ti to kad ja nema, a čim se boriti? Ma perlu nađi neko. A imam ja grappling hooka. Čak mislim... Hoće to dobaciti. Hoće. Ali dobit ćeš full damage. Neću. Gdje si, gdje je lik? Tu des gleda sada, des. Ovo ostrovo, eno ga vidim ga. Visu, dobro baci. Evo vraća se izvora, čekaj. Čekaj da imamo desu. Da, ide na vam, ajde. Bliže ti je čutko. Hook to fire. Neee! Hook to fire. Fuck. Prvo ga pogoditi barem. Nemam luk drugi, moram čekat da sad iz charge-a. Nemam... A rizično mi se skoči dalje. Skoči dalje, zašto mi skoči dalje? A, pa malo po bloku. Al' gdje je drugi njegov, ček se ću vidjeti. Šta te drugi radi? Drugi kopa, bravo, pa pamet. Gdje, šta kopa? Kopa u rudniku, baš ga brin. Na kojem ostrovu? Tu što sad gleda. Na ovom? Da. Ništa, moram si... Joj, koji će da full damage. Brate... Šta, ne može da baci? Ne može. Pa eto, tek sad ovdje što treba. Al' bug dobijem obični. Imaš dole dosta. Imaš gold. Muzički disk. Invisibility, ništa posebno. Ovdje ima dosta gold blokova, mogu napriti armor. Što ti fali. Okej. Te, hoću blokove, neću. U stvari falilo bar armor malo. Eee, ide ovaj ka centru. Gdje? Ja sam tu. O, s ove strane. Desno, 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 s tebe. Jebim ti mater. Reci, jel blizu? Evo ga na centru, dole. Gdje dolje? Vidiš mi. A, jedna ga ispred mi. Vidi je on tebe, da znaš. Okej, ovo ne valja što ja sam njegu. Dobio Karlu. Da, zato što lik će sad možda dobiti. Fuck, nao sam. Ej. Veliki full damage. Veliki, koliko ti je ostalo posle? Dva srca. Još ti njega promašio, vidim. Da, aj ništa. Na mapu. Evo nas ljudi nazad. Na, opet smo došli na najgoru mapu. U sve nije ova baksuzna. Ona je sa diskoma. Jee, bre. Smo umrali obojica ovdje. Ona s diskoma je glupa. A ovo s diskovi neki, šta je ovo? Nisu, ona što baš ima muzički diskove na sebi. Bravo, iron block. E, ovo ne da vidim. Stvar mogo bi vid ovo, vid ovo.
Ti šta sam dobio? Ma vidim neki shit. Šta si shit? Vidi ja bog te. 5 dija sam dobio. Bravo, ovog piga ubio. A šta neš da vidiš? Šta? Ma speed onaj. E, gdje nešto da ti dropam? Sad je pola pola, ako ti dropam. Šta? Dođe na dvir se. Neš umrijet. Neš umrijet. Sam ću izletet iz mapa. Neš, ajde. Ajde, gubi vrijeme. Ti zabu. Nisam zabu, idiot. Živo mi, da. Kak efekte imaš? Mislio sam ti poizn dati, ali neću. Opa, sad si mi dao mač. Društim dija ja ću ovaj. Daj. Sharpness 3 kad dobijem bolje dija. E, sad valja crafting table. Imam sam jednu perlu da znaš. E, valjalo crafting table. Hm, dole. Pa imaš gore u stvari. Imam i ja perlu jednu. Ti smot. Što? Imaš. Čas play da se napravim. To može. Fuck. Bravo, zatvorio si mene. Staklo druže. Staklo druže. Smijem ja ovaj vrući potato držati u ruci. Verodno je. A? A joj, imam i ja to, čekaj. Nemoj to sačuvaj da... Pa to i čekam. Void, ne? Imam sad dvije perle iz nekog dana. Kud bi mi sad mogu? Čekaj da craftim se full armor. Šta ti fali? Evo, napravio sam. Mi fali osim leggings. Evo, drž. Gdje si? Gore. Gore idu. Ja sam full... Bravo. Aj. Bravo, dao sam se poison. Gdje je sad kapica? Ajde sam daj bilo šta, ajde. Ne bi. Što mi daješ iron na ispečeni? Ja nemam hrane, znaš ti zato. Ja rekao, sad će mi dat nešto kad ona... Alo, bio sam craftovo full ovu kapicu. Drži hranu, ajde. I'm sports. Ajde, gdje ćemo? A. Burj Khalifa. Šta sam dobio? Sharpness 6.25, ovo je 7. Zašto dalje dva vičala ti? Ne bi znao. Ja mislim ovo daje blindness kad ona eksplodira, onda bježi. Vid mene kak' isam. Eksploziv. Bolje eksploziv ili frozen, vjerojatno eksploziv. Uuu, vid ovo. Opa. Auć, ovo boli. Auć dugo puni, maj. Državo, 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 evo ti. Bravo. Pišta mene. Ja sam ti pokupio, jesam. Državo, drži iza, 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 iza. I ovaj gađa. Ajde ti nama... Da ne umre, evo imam te. Hoćemo sperlati gore, ne znam kaki su. Ne bi rizik počekao. A može li... Bravo! Bravo! Mapa ubi bož. Jebik. Nema... Eto ljudi, to je bilo to. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Vidimo se nekad, možda opet za 2-3 mjeseca. Muhahahahahaha.